jedini gost. Osjećam se stvarno kao gost. Ne kao gost, nego kao car. Možda su cara služili i Tita kao mene. Svog konobara, svog kuvara, svoju sobaricu, svog doktora i ovde su samo radi mene. Ceo sprat. Pa nema niko, ne. Ni gore, ni dole, ne, nema niko. Ne bi izgledao kako izgledam da nisam bio u banju. E, mislite da je najbolje, da je najbolje što ste se našli baš ovde kad se desila pandemija? Najbolje što mi se desilo, to je to. Stvarno je najbolje. Jest. Jer ovo, doživeti, teško ko da može da to napravi da doživi, ali meni se desilo. Ono što se desi, ispalo je lepo. Ja, ono što sam rekao, poznajem mnoge ljude koji su došli sa štakama, vratili se bez. I da ljudi stvarno znaju, ja neću da pravim reklamu Sjerinskoj banji, nego govorim o istini. Nek neko drugi pravi reklamu, a ja zato što sam u banji i ovde živim, ne mogu da pravim reklamu. A govoreći istinu, to je da ljudi znaju gde treba da dođu. A to je stvarno Sjarinska banja. Sad zamišljam kako će biti kad dođu.